Moram da pogledam ovde da li krene odbrojavanje, pošto onda tek znam da snim. Idemo dalje na pitanje, kaže ovako. Draga Vina, divim ti se, moram ti reći da kad sam te pronašla na YouTube-u, bukvalno oplemenjuješ moju svakodnevnicu. Hvala. Volim što si Vojvođanka kao i ja, volim tvoj naglasak, volim kako pričaš, a najviše način na koji pričaš i naravno ono šta pričaš. E, za to ti svaka čast. Mada, verujem da ti je pun taman tih svaka čast, verujem mi da nije, pošto smo svi mi, otkad znamo za sebe, ono, većina nas, jel, rođena sa takvim, ono, samopouzdanjem, ono, kao ispod nule. Tako da, sve vaše pohvale su vrlo lekovite, ono, za moje samopouzdanje i za moju ličnost, tako da svima vama hvala. Slobodno me hvalite. Ne, bez zajezanja, stvarno, ono, divno je čuti takve stvari. Kaže, dobro, pa evo da te ne hvalim samo, a zaista zaslužiš svaku pohvalu, mogu da ti dam ideju za snimanje novog videa na temu sagorevanje u želji. Šta činiti da se ne sagori u prevelikoj želji za nečim? Da. Šta se dešava kada smo opterećeni, kako se popustiti, kanalisati? Zašto ne misliti toliko o ciljevima, željama i tako dalje? Ok, ima ovde još pitanja, a neka bude ovo prvo. Pazi ovako, to je onaj moj video što sam napravila, kad će više ta manifestacija. Znači, kada smo u onoj tački gde nam je sve oko nas sranje, manje više, jel, okružuje nas neka situacija, ljudi, život, finansijsko stanje, koje nam se ne dopada, kog nam je muka već dole, znači sve se raspada oko nas, vrlo je teško biti strpljiv, to jest ne biti nestrpljiv i ono kao ne pitati se svaki dan, a kad će više, kad, a hoću to. E, to je bitno da shvatimo jednu stvar, kako, da znamo osnovno pravilo kako funkcioniše zakon privlačenja. Zakon privlačenja funkcioniše tako što smo mi uvek u toj njegovoj, kako da kažem, u području, znači uvek smo zahvaćeni, na nas uvek utiče zakon privlačenja i ne možemo nikada pobegnemo od njega. Znači, ne, jednostavno možemo samo da shvatimo i da ga koristimo u našu korist za nas umjesto protiv nas, ali on nas uvek dotiče. Zakon privlačenja gleda samo isključivo našu vibraciju. On preko naše vibracije konta šta je ono šta mi želimo u životu i onda nam to daje. Vrlo je jednostavno. I kada mi svaki dan provodimo vrijeme u lošoj vibraciji, jer kad brineš, kad žudiš za nečim i kada se nerviraš i kada se pitaš kad će biti, tvoja vibracija je sranja. Znači, tvoja vibracija je vrlo loša. I ti onda tu vibraciju daješ i onda i dobiješ nula rezultate. Znači, non stop tapkaš u mestu. Kada shvatiš taj začarani krug, ja sam sebi, kad god bi to pomislila, joj, ovo stvarno funkcioniše, joj, kad će više, ne mogu više. Svaki put ja bukvalno bi se ugrizla za jezik, zato što sam znala, skapirala sam da time štetim sebi, da time usporavam sebe, to jest usporavam manifestovanje onoga što želim. Zašto bi sebi kopala ono grob, razumeš, znači, zašto bi sebe sasecala bez veze i ono sabotirala. Ne želim to da radim. I koliko god da mi je bilo teško u tom momentu, koliko god da sam ono kao, znači, ludim, ne mogu više. Jednostavno bi se samo setila, ne smeš da se pitaš to pitanje, zato što to ide ka tebi, sve u redu, sve ti dolazi, opusti se, pozitivno, fokus, menjaj fokus. Znači, meni je funkcionisalo to, jer mene je odmah to trvalo kad sam kontala, uj, evo te, ja time štetim sebi, usporavam manifestaciju, stani, neću onda to da mislim, ne. I onda bih afirmisala nešto pozitivno. To je nešto što je mene najviše podizalo u trenucima kada sumnjam i kada sam ono, u trenucima kada sam bila baš ono, onako pljastras, onako kad tresneš na dno i kada onako si pretužan, ono kada te, ono, satre, sva ta tuga i sve to. Znači, baš u tim najtežim situacijama ja bih sebi dopustila da se isplačem. Dopustila bih sebi par minuta, pola sata da se isplačem, da ono, ispičkaram sve živo, da ono, bukvalno izvičam se u sebi i sebe, da sve suze izađu napolje i kad bi
čim bi videla da je to sve izašlo napolje i dok bi to trajalo, govorila bi sebi, ok, znači, ok, bezbedno je da sad ispoljiš sve te emocije, shvatam da ti je teško pustiti to iz sebe, ali to je samo posledica razmišljanja iz prošlosti, ti si u stvari dobro, sve se dešava u tvoju najveću korist, nemaš razloga da brineš, sve ok, neka, razumijem te, teško ti, ajde, isplači se, ali to su samo suze, to je samo trenutno sve, ti si lavica, ti si borbena, ti si jaka, ti to možeš, ti možeš da izdržiš šta god poželiš. Znači, tako bi se ja suočavala sa tim nekim najvećim depresijama koje, kad sam bila baš ona ultra tužna. A kad me onako samo malo, onako neka letargija u smislu kao melanholija, kao ja, kad ja više, onda bi mi funkcionisalo to saznanje da ono ne treba da sumnjam i da ne treba da stalno gledam na sat, jer tako štetim sebi. Tako da, pogotovo, znači, čim ste, morate to znati da vi, ta vibracija je u stvari najbitnija od svega. Ta vibracija bukvalno boji vašu budućnost, sva vaša iskustva. I toga treba da se trudite da budete svesni koliko god možete. Svaki put kad ste tužni, kad ste depresivni, kad osjećate tu melanholiju, snap, znači trgnite se iz toga, radite, uzmite nešto, nemam pojma, prašinu, brišite, spremajte, ne, šta god, samo ono da se nekako probudite iz toga. Nemojte nikada u tim trenucima da tako slušate neke pesme, tužne filmove, da ono što, da hranite tu melanholiju, nemojte hraniti, nemojte dati razloga da živi. Ponašajte se prema tome kao, budite ono u fazonu, posmatrajte to kao jedno stanje razmaženog deteta, jedno nerealno stanje, jer stvarno je iluzija. Iluzija je da ste nesrećni i iluzija je da je za vas suđena samo nesreća. To je iluzija, to nije istina. I onda se prema tome tako i postavljajte. Prosto će vas biti sramota da budete tužni, znajući sve ovo što znate, znajući da je sve okej, da ste vi ti koji govorite kako ćete se osjećati i vi upravljate time. Ne upravljaju spoljašnje okolnosti, ne upravlja niko drugi, samo vi, bukvalno samo vi. I onda kad to znate sve, prosto je sramota biti depresivan, sramota je biti ono kao prepušten tako nekim melanholijama. Nerealno je, prosto je nerealno i ono sami sebi ste smiješni, barem sam ja sebi tako, ono, tako sam ja to sve doživljavala. Kada ok je nešto želeti, znači želeti jako, ok, naravno, ja sam čovjek koji želi jako. Vi ste ljudi koji želite jako, želite ovo, želite ono, šta god, to je skroz ok želiti. Ali ne treba to da posmatramo tu želju kao, ah, još jedna stvar koju nemam. Nego, ah, to želim i jednostavno puštam, verujem životu i puštam da se zakon privlačenja postara da ja to imam. A da bi se zakon privlačenja postalo da ja to imam, ja sada moram usmeriti svoju pažnju na nešto kreativno, na nešto lepo. Moram da uposlim ove moje rukice da nešto rade, da se ne dosađuju, da ne čeprkaju po nečemu što nije njihovo, da čeprkaju, da se ne bave krivicom, prošlošću, drugim ljudima, bla bla bla. Nego da ih uposlim da rade nešto kreativno i da se moj fokus shiftuje na nešto drugo, a ne na to što ja jako želim, a sad trenutno nemam. Jer, znači, to je nešto što je najbitnije, jer sve što želimo, to je već tu, to se već pokrenulo univerzumu ka nama. Već je krenulo, već stoji u tom vibracionom skladištu, kao što kaže Abraham. Znači, jednostavno, to je već tu. Samo mi treba da mu dopustimo da uđe u naš život. To je izazov. To rade ratnici svetlosti. Znači, to je izazov. I kada jednom tu tehniku ono uspostavite, onako kada je razradite, bit će vam lako i služit ćete se svim i svačim. Jer sve može da bude vaš alat. Gledanje nekih stvari koje vam prije na internetu, recimo. Spavanje, šetanje, vežbanje, pevanje, igranje, slikanje, sađanje u bašti, igra sa ljubimcem, šetnje neke, nemam pojma. Znači, sve to mogu da budu vaši alati opuštanja. I nešto čime
znači dižete tu svoju vibraciju. Znači sklanjate fokus onoga, ja želim to više od svega, nema, ma kako ću, a koji, kako će doći ta stvar, koji će biti način i bla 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 bla. Time samo sebe vučete dole, tapkate u mesto i to se nikad neće ostvariti. Eto, to je to. Dalje, kaže, takođe me zanima, samo moment da im, da, takođe me zanima i šta da radimo sa osjećajem krivice. To je baš. Zašto nam univerzum isporučuje kaznu zbog krivice? Kako se osloboditi i šta ti misliš o tome? Volio bih da čujem nešto o tome od tebe. Pazi, krivica je jedna od osnovnih stvari, to ono što kažem, taj mentalno spremanje u glavi, znači kada hoćeš da promeniš svoj život da ti bude bolje, znači kada hoćeš da budeš bolja osoba sa lepšim životom, moraš neke osnovne stvari da uradiš. Moraš da počistiš mentalna sranja koja se nalaze u tvom umu trenutno. Znači, moraš da tu postrojiš neke stvari vrlo onako debelo, da se preispitaš ko, šta, kako, gde. I između ostalog je tu i oproštaj i krivica. Mislim da ta dva su vrlo povezana. Pazi ovako. Krivica je nešto od čega ljudi dobijaju, najčešće dobijaju kancer. Znači, krivica je nešto što izjeda naše telo. Prvo i osnovno pitanje koje sebi postaviš je da li to želiš za sebe. Znači, da li ti želiš da dobiješ kancer, da li ti želiš da nešto te izjeda, da li ti želiš da si rob? Ne, želim da sam slobodna, želim da ono sam zdrava, želim da u mom telu i u mom umu i u mom biću uopšte, znači, da su svi kanali otvoreni, da ono duva promaja, da jednostavno je sve raščišćeno. To je ono što ja želim za sebe. I ta krivica je nešto što mi apsolutno ne pomaže u bilo čemu. U bilo čemu. Krivica može biti, znači, da imamo tendenciju da krivimo druge, a krivica može biti i da se mi osjećamo krivim za sve. Za ovo, za ono, za ne znam ja šta. E, tu se onda javlja taj oprost. Znači, mi moramo oprostiti sebi. Moramo jednostavno sebe voleti i oprostiti sebi za sve. Za oprostiti sebi, znači, ono, kažeš sebi u gledalo, opraštam ti za sve, opraštam ti za ovo što si ovakva kakva jesi. Opraštam ti što si ovakva kakva jesi. Ti si fantastična, radila si najbolje što si mogla do sada. I sada je novi dan, novi list, idemo napred, pametniji i ono, radosniji. Znači, nešto u tom smislu. Jednostavno, moramo se prihvatiti ono gde smo i dokle smo stigli, dokle smo dogurali. Da se pomirimo sa tim, da prihvatimo to. Kada to učinimo, bit će nam mnogo, mnogo lakše da volimo sebe i nećemo se osjećati krivim za razne stvari za koje verovatno mi ni nemamo veze, ali aj dobro, osjećali smo se krivim. Znači, to je nešto što je jedna od najbitnijih stvari, to je da se pomirimo sa onim gde smo trenutno, šta se dešava oko nas, ok, tako je, stanje jeste, ne sviđa mi se, ovo sam mogla ovako, ovo sam mogla onako, a nisam, jebeš ga. Znači, prihvatam to, ali sada imam svest o svemu tome, sada znam bolje i sada menjam. Sada će moji postupci neće biti isti, nego će biti drugačiji, bit će mnogo bolje. I da onda konkretno radimo na tome svaki dan, da se to vidi iz svakog našeg postupka. Da smo stvarno to promijenili, da smo stvarno ono se trgli, da smo svesni, da ono vidimo šta se dešava u našem životu. Znači, konkretno, odmah se tu prikazuje ono trud, rezultati, znači odmah. Rezultati i trud, to bukvalno znači je u tome da bukvalno proveravamo svaku našu misao. Znači, da ona mora biti pozitivna. Ne možemo da razmišljamo o drugima, o prošlosti, o nekim besovima iz nemam pojma kog vremena, o šta je ko rekao, šta. Znači, ne samo produktivne misli, znači samo jednostavno misli koje nam mogu, koje su lepe, koje su prijatne. Znači, to je jedan od tih konkretnih trudova koje mi treba da, jel, ovaplotimo od sebe, između ostalog. Da ne pričamo o drugim ljudima, da ne ogovaramo, da ne krivimo, da se bavimo samo onim šta želimo u životu. Znači, ako želimo da imamo srećan život, bavimo se srećnim mislima. Znači, sve ono što ti padne na pamet, tipa
bojim se ovog, plašim se ovog, ovo mi se ne sviđa, ovo je ovako loše, ovo je onako loše. Od svega toga napravi pozitivne izjave, pozitivne afirmacije i onda ih, znači čim ti se u glavi pojavi tako neka misao koja je negativna, što je poklopi je sa tom pozitivnom. Znači to je taj konkretan rad na kojem treba da radimo. I ovaj, i to je to. Znači korak po korak i onda se jednostavno, bukvalno se izgubi ta krivica, bukvalno ti bude, osjećaš se loše i neprirodno ti je da se okrivljuješ za nešto. Znači, to iščezna iz našeg uma kao način razmišljanja. Eto. Samo da im dalje šta kaže. Kaže, zamolila bih te nešto, pošto nisam u mogućnosti da kupim knjige o zakonu privlačnosti, da li bi mogla da mi pošleš neku u PDF-u, to jest u elektronskoj formi na ovu temu, naravno ako imaš i želiš, molim te, puno bi mi značilo, koliko god da možeš, hvala ti. E, nemam nikakve knjige ono, u elektronskoj formi, stvarno. Uglavnom imam te audio neke knjige koje sam skinula, neke, nego skoro sve imam te knjige od Abraham i šta ja znam u audio formatu, tako da stvarno nemam. Ali mislim da možda neko ima na forumu, ili tako možeš dođeš pa da potražiš od ljudi, sigurno neko ima nešto. Eto, hvala ti puno što si se javila, to je to. Znači, ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, subscribe-ite se i eto, vidimo se uskoro. Ćao!